Samo još dalje fali. Oh.
Bravo. Možete nešto kratko? Sí.
a noi. Ma meni velike stvari, tek smo sada svesni šta smo radili. Vanja, da li ste ponosni na srebrnu medalju i na utisak koji ste ostavili, izgledali ste kao jedinstvena ekipa? Da li ste ponosni na srebrnu medalju i na utisak koji ste ostavili kao jedna jedinstvena, solidarna, nasmena ekipa? Ne znam šta si me pitao, ali se presjećam što su mi dobili ljudi da nas podre i što su došli ovdje i pretali nas toliko i hvala im na tome. Nadam se da su uživali u tome što su napredili kao ekipa i kao tim i to je to. Pomeni ovo motiv za dalje, jako veliko. Uvek. Mislim, se sjeti one sve rečenice sa okupljanja ljudi, ja sam srećan što sam bolio. Sjetili smo se svi. Svi smo se sjetili. Hvala vam. Hvala vam. Bravo, Bogdane! Bravo, Bogdane! Ne, stvarno, svi smo prestrični i tek sad nas stiže sve što smo uradili. Tako je, stvarno fenomenalno. Sanjaš kad si mali, ja sam kad sam bio mali ovako pratio dočeke posle tih medalja, tako da stvarno ostvarenje stasi. Koliko je dragoceno biti s ovim igračima na ovakvu turniru? Pa nevjerovatno, mislim da niko nije bio deo baš ovakve atmosfere, ovakve sloge u jednoj ekipi. Kao što svi pričaju, ovo je stvarno porodica i ovo ovako da pričamo, ali tamo ćemo poznati. Ne možemo ovako, ljudi, koči, mislim, ćemo ona proći. Živeo Primo. Živeo Primo. Bio sam na svadbi, bio sam na svadbi, sad krenj, Ljuba, daj vizije, brodo, molim te. Pa može, pa ne mogu sad. Čekajte se, podelimo sporočnost. Hajde prvo da snimamo tamo, kako izlazi prvo. Zemlju i kako se treba boriti za ovaj grb. Hvala puno. Hvala vama. Dobro, zakasnili smo malo. Da. Aleksandar, može izjava. Neće. Držim. Hvala.
dosta galaksa. Ne može se uđe, ali možda se ide. Thank you.
Saša, može kratko za Tanju? Ne. Stefane, čestitke na srebrnoj medalji i na načinu na koji ste predstavljali našu zemlju. Nacija ponosna na vas, koliko ste vi ponosni na sebe? Svakako da smo ponosni jer smo od samog početka priprema pa do poslednje utakmice koju smo odigrali u finalu verovali ono što radimo. Iskreno nismo svi očekivali da je ovolika euforija u našoj zemlji. Hvala svima koji su došli da nas sačekaju u ovom broju. Podrška je stizala od Dominikane pa uz eliminacionu fazu do nas i to je ono što nam je davalo vetar u leđa da izvučemo poslednji atom snage što smo na kraju finala i dali. Možda je od same srebrne medalje nekako jači utisak da ste bili jedna jedinstvena ekipa, nasmejana, ujedinjena, solidarna. Tako, ovaj tim, ono što ja pričam, ja sam od 2014. godine u reprezentaciji, ovaj tim ima dušu, ovaj tim ima neko zajedništvo koje nas je krasilo od tih prvih pripremnih utakmica pa nadalje. To je ono što ostaje za nama. Ne mogu da zaboravim ni ovaj nemili događaj što se desio sa Borišom koji nam je isto dao neverovatnu energiju. Njegove poruke koje su stizale do nas su nas motivisale da i za njega i za celu naciju poginemo na terenu i da pokušamo da izvučemo zadnji atom snage da bi napravili rezultat. Tako da u ovom trenutku je najbitnije da on dobro. Hvala Gagi, hvala svima koji su bili uz njega u tim trenucima i što su uspeli da sve te neke stvari koje nisu bili nimalo lake sklone od svih nas da bi bili fokusirani i da izvučemo maksimum. Pre samog finala, plasman u polufinale je obezbedio mesto na olimpijskim igrama u Parizu. Jeste, to je bio naš zacrtani cilj koji smo imali pred sam polazak za Kinu prvo, tako da eto. Bili smo presrećni i da kažem i žreb je išao i te neke utakmice na našu stranu. Tako da, izvini, molim. Tako da, eto, mora malo sportske sreće da bi se rezultati ostvarili. Čestitke za sve. Hvala ljudi, hvala na dočeku, hvala na svemu i na podršci. Svako dobro. Bravo. Zamerki što je Đura